Dobar dan. Danas pričamo o psihološkom radu vezano za isceljivanje respiratornog sistema. Psihološki rad je jako bitan što on podrazumeva čišćenje negativnih emocija, negativnih misli, negativnih predstava, negativnih energija vezano za neki naš sistem. I ja sam učio psihologiju još na fakultetu, sam studirao filozofiju. Imao sam par izbornih predmeta vezano za psihologiju. Uvijek me zanimala ta dimenzija ljudskog bića koja obuhvata dušu, emocije, nesvesno, motivaciju, pažnju itd. A onda sam kasnije učio od Radoslava Grujičića Gruje. On je držao igre ljudskih bliskosti u Domu omladine, tako smo se upoznali. Onda smo ga zvali da dođe na naše časove sastanke omladinske organizacije, gde smo mi radili neke druge tehnike, više duhovnog tipa, razgovore, meditacije, neke vežbe volje itd. Mislovni rad je bio uglavnom shvatanje nekih razloga zbog kojih treba biti dobar, pošten, vredan itd. E, onda nas je on učio tim nekim, da kažem, psihološkim tehnikama rada sa ljudima i onda mi on pomogao da ja razložim malo te svoje metode u radu sa mladima, gde se više vodio računa onda sad o nekim spontanim procesima koji ljudi, a ne toliko o tim mislonim, mentalnim funkcijama koje su za mene u to ne bile jako važne, pa sam mislio da su jedine, ali sam onda shvatio kroz taj rad sa njim da je bitno to neko nesvesno, psihološko, naravno kod mladih ljudi kojima je to čak i bliže od tog duhovnog. E, a kasnije sam radio se posle s njim individualno, on me učio raznim tehnikama, individualno, ali bili smo prijatelji. A posle sam upisao školu kliringa kod Desimira Ivanovića, koja je trajala 3 godine. I to je baš onako ozbiljna škola koja te 3 godine može ponuditi puno znanja i veština, kako on kaže, alata koji mogu posle se koriste u tu svrhu pročišćavanja, tako da se zove clearing, pročišćavanje emotivnih, mentalnih, energetskih sadržaja koji su ostali iz prošlosti. E sad, ja sam tu imao neku, da kažem, čudnu povoljnu okolnost, što sam radio sa, mi smo u toj školi clearinga zapravo uvijek imali nekog partnera ili partnerku s kojoj smo razmenjivali časove koje smo radili, naučimo na jednom vikend seminaru neku tehniku, recimo emocionalno čišćenje ili mentalno čišćenje MP4, i onda razmenjujemo s nekim 2-3 meseca, jedne nedelje mi dajemo njoj seansu ili njemu, drugi put obrnuto. E, ja sam tu imao neku sreću da radim sa partnerkom koja je bila jako umorna od posla, od aktivnosti, dinamičan karakter. I onda se dešavalo, recimo, kad smo imali emocionalno čišćenje, da ja žmurim, ležim i radim nešto na sebi. I onda pričam i osjećam kako se čistim i otvorim oči i vidim ona spava. Ja sad ovde budim, aj reko neću da budim, umorne. I nastavim da pričam tako, znam da me ne čuje, spava, ali ja pričam i nekako što već bio u toj energiji čišćenja, tačno osjetim da to čišćenje nastavi dalje da se odvija, iako me on ne sluša.
onda sam smislio zapravo, čekaj, pa to možda funkcioniše znači i ovako, ako samo ja pričam, a niko me ne čuje. Tako da, ovo će vam kažem sljedeće, da vi možda primenjujete tu metodu čišćenja i sami na sebi, bez konkretnog klirera ili terapeuta. Ja sam to nazvao ispovest pred Bogom, u smislu da, pošto je glavna stavka tog procesa pražnjenja negativnih mentalnih emotivnih sadržaja, ono što Desimir kaže, da vas neko čuje i razume. Ako nema tog procesa, da vas neko lepo čuje, sasluša i da vas razume, onda taj transfer tih energije nije tako uspešan. A ja se poslije pitao kako to funkcioniše kad me ona ne čuje, spava, znači nešto to sad ima, i onda se shvatio, aha, pa da, svuda oko nas je ta božanska svijest, ja to pričam, božanska svijest mene čuje, razume, ja se očistim, krug je zatvoren. Ja sam to nazvao ispovest pred Bogom. A ako se ne priča na glas, nego se to sve kao u sebi priča, ali se ne misli, nego se priča, ali ipak u sebi, onda ja to zovem nema ispovest. I to funkcioniše čak i bolje za neke suptilne energije koje nisu grube telesne emocije, nego su više astralne emocije suptilnog tipa. To ćemo da objasnimo. Tako da, poenta priče da zapravo najbolje da imate svog ličnog klirera ili psihoterapeuta s kim ćete da čistite sve svoje mentalne, emotivne, energetske negativne naboje. Ali ako nemate priliku za to, nego ste, da kažem, na neki način ostavljeni sami sebi, onda možete primijeniti ove tehnike kojima ja sad pričam, znači ispovest pred Bogom ili nema ispovest. I to kad je u pitanju bolest respiratornog sistema izgleda otprilike ovako. Svako ko iole zna nešto o zdravlju zna da mnoge bolesti zapravo dolaze iz tog razloga što smo psihički nešto uzdrmani, uznemireni, poremećeni malo. Kažu da je zapravo emocija sama ta najčistija energija u nama i ako je ta emocija negativna, onda to blokira sve ostale energije i naročito tu eteričnu ili vitalnu energiju i onda dolazi do bolesti. Tako da, ako sad taj psihološki rad vezan za bolest respiratornog sistema, onda može da se radi u dve neke glavne dimenzije. Jedna je to o kojoj su to bile psihičke ili psihološke, da kažem, disharmonije pre nastanka bolesti i šta se dešava u psihi od početka bolesti pa nadalje. I to izgleda otprilike ovako, prosto je, ako uzmemo da sad ne znamo šta je bilo u nama pre nastanka bolesti, pa ne to misterija, to ćemo ostaviti po strani, ali znamo kako se osjećamo za vreme bolesti i onda šta, legnemo, najbolje može sedeći, koja sam što sedi, najbolje se legne, da se opusti, da se zatvore oči i posmatra se svoje stanje. I kaže se ovako, ja sad osjećam, i onda se prate, da kažem, prvo telesne senzacije, koje su obično neprijatne ako je neka bolest, a onda se prate i svoje emotivne reakcije na to. A telesne senzacije su, recimo, ne znam, nešto vas grebe u grlu ili vam neka vrućina, vrelina u plućima ili neka vrtoglavica, ili vam je mučnina, ili vam je, ne znam, zapušen nos, pa ne možete da dišete, teško ne možete da ubučete vazduh svim kapacitetom. I te telesne senzacije koje su neprijatne treba iskazati naglas u toj ispovesti pred Bogom.
prosto, znači, legnete, zatvorite oči i onda krenete da pričate, aha, evo sad osjećam tu grlu da me nešto, zateglo me nešto, pa me nešto grebe, pa me tera da, ne znam, kašljem, pa sad osjećam vrelinu ovde, pa osjećam težinu ovamo. I te telesne, samo posmatrate šta osjećate telesno, uživite se u taj doživljaj, zatvorite oči, taj doživljaj telesnog neprijatnog, da kažem, osjećaja i pričate što detaljnije o tom neprijatnom, negativnom telesnom osjećaju i tako nekom čarolijom zapravo taj telesni negativan osjećaj počinje da jenjava, splašnjava, gubi na intenzitetu. I onda pređete na sledeći korak, to su vaše emotivne reakcije na taj neprijatan telesni osjećaj. A on je otprilike uvijek ovako, kao, joj, što me nervira bre ovo, kako mi ovo, šta me ovo sad napalo, ne znam šta meni sad svoje, viš ovo mi ne, toliko mi ovo neprijatno, baš me ovo nešto, malo mi plaši, ne znam koliko je to opasno, da je to opasno, aj nešto me, to baš mi smeta, imam toliko planova, sad idem vamo tamo, a moram sad tu da nešto sedim, da lešim, da se lečim, koliko je ovo baš bez veze. U tom nekom stilu, znači ono što je neprijatno, slobodno izrecite naglas, da vam to nekako, taj emotivno-mentalni naboj negativan splasne i da to oslobodi vašu vitalnu energiju, da se lakše izbori sa tom bolešću. E, a onda kad to očistite, taj sadašnji neki trenutak svoje neprijatnosti u toku same te bolesti, e, onda možda bacite malo pogled unazad da vidite, aha, dobro, a šta je to sad dovelo od toga da se ja ovako osjećam? Da me toliko savlada sad neki virus i neka bakterija i neki spazam, bronhitis i tako dalje. I onda sjetite, aha, viš, nervirao sam se zbog toga, bio sam pod stresom, kad mi tamo neko nešto rekao, radio, nisam imao dovoljno hrabrosti da uradim to i to, neke neprijatnosti su se desile, malo sam bio tužen zbog toga što mi neko nije poklonio dovoljno pažnje ili mi nije uzvratio ljubav. E, te neke neprijatnosti koje su bile pre nastanka bolesti, isto treba iščistiti tako što se uživite u njih i onda pričate o tome. Naglas, po mogućstvu, kad ste sami, a onda ako se umorite od tog činja naglas, onda možete da pribegnete toj tehnici neme ispovesti. To se isto meni, da kažem, otvorilo i otkrilo, kad sam tako sam nešto radio na sebi, na nekim emocijama, i mrzlo me da pričam, ali dalje sam osjećao taj neki negativan naboj, i onda sam počeo u sebi to kao da pričam, i vidim da se čak još bolje kao čisti nešto, više tih negativnih talasa izlazi iz mene, iz aure i ovako lepršo odlazi, odleće. Ja rekao, vidite ovo čoveče, ovo nema ispovesti, isto dobro. Ja mogu sad idem, sedim negde u kafiću sa društvom i u sebi, smeškam se u sebi, pričam kako mi je tu neprijatno, gubim vreme tu u kafiću, u sebi kuće meditiram, čitam nešto pametno. Ja sedim u kafiću, pričam s ljudima neke gluposti, nekad nešto pametno, ali uglavnom nije. Ja to ispričam neko u sebi, posle funkcioniše normalno, nemam više neprijatnosti. E, a onda kad sam to osmislio, setio još jedne tehnike koju sam pročitao davno, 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 nikad nisam primenjivo, a to je, zove se nemi vrisak, i to ću da vas naučim. Neki zen majstor je to promovisao, da čovjek tako može da sedi mirno i da u sebi vrišti. Znači ono kao aaa, ono kao aaa, ali u sebi. Sad glasno aaa, ali samo u sebi. I to stvarno funkcioniše, znači što kad se dođe do te tačke, da kad pričate nešto naglas ili pričate u sebi, i onda dođete do neke emocije koje onako prejaka, ne možete sada, nema toliko vremena da pričate dalje o tome, trošite vrlo satima to, ili duboka neka emocija od ranije iz prošlosti, i onda možete
da veći naboj izvučete te negativnosti tim nekim krikom, tako što u sebi, znači, zatvorite oči, i provrištite onako u sebi. I onda se dešava šta? Dešava se da, kao iz nekog centra u vama, krene ovako da se širi na sve strane ta energija vriska i tako se izbacuje ta negativna energija iz tela, koja je emotivno, emotivnog tipa. I to isto možda koristite u tramvaju, na pijaci, bilo gde, niko ne zna šta gledajte. Ako vam je nešto neprijatno, samo krenete da radite tu tehniku, a to možete i za vreme bolesti. Tako da, to su te, da kažem, neke osnovne tehnike. E, sad ću da vas naučim nešto što sam isto učio od Gruje. On je to nazvao biodramska igra za neprijatnost, negativnost, strah. I radi se otprilike ovako. Znači, zamislite ispred sebe, stojite ovako prosto, ispred sebe tu na par metara, zamislite tu neprijatnost, ono čega se plašite, recimo ako je to neka bolest vaša, pa se plašite te bolesti ili nekih krajnjih ishoda te bolesti, neke teške, da kažem, komplikacije od toj bolesti, teških nekih stanja i tako dalje. Zamislite to ispred sebe i onda vrlite ovaj pokret ovako. I onda odgurite to od sebe ovako. I onda se pomerite unazad korak i stanete ovako u položaj utočišta. Evo, to ćemo da pokažemo bliže ovako. Znači, ajde, ovako ćemo. Položaj utočišta izgleda ovako, savijene su noge, savijene kičma ka napred, povijena je glava, telo je skroz opušteno. Znači ovako, skroz opušteno telo, evo iz ovog ugla. I kad ovako stojite, onda ta negativna energija od ozdo ide od stopala preko stomaka, ili od donjeg dela stomaka preko tela, kroz ruke, kroz glavu, kroz grudi, izlazi napolje. Taj suptilni negativni naboj tih neprijatnih energija, koji onako te titra, izlazi napolje i vam ostane ta neka zdrava, mekana, kontinuirana energija koja nije tako treperava. Ta treperavost je uvijek nešto negativno. Brza treperavost i brza frekvenca, to je uvijek neka energija urana i neka energija neprijatnosti. I to treba izbaciti napolje. Znači, to je ta astralna biodramska igra. I da ponovimo, znači, još jednom. Ispred sebe zamislimo neku neprijatnost, ono čega želimo da se oslobodimo. Spustimo ruke pored tela, zamislimo to dobro. Kad smo sigurni da smo ga zamislili, onda kažemo kao iznenađenje, kao uplašili ste se, iznenađenje, a onda skupite hrabrosti i više niste uplašeni, nego sad ste hrabri, jaki i sad to odgurnete od sebe i onda idete u to utočište, a utočište, znači idete korak nazad pa u stranu, možete u desnu stranu, možete korak nazad, pa u levu, sve jedno, ali bitno je da kad ste u tom položaju utočišta, da onda imate osjećaj da ispred sebe imate neku sigurnost. Znači, nešto je sad tu sigurno, nešto lepo što vam daje osjećaj zaštićenosti i tu ste u svom utočištu, ono ste tamo odgurnuli od sebe, prvo ste se uplašili, ste ga odgurnuli, sad ste u utočištu, i sa tim tamo ste zatvorili, završili, odgurnuli, izašli ste iz toga, sad ste u utočištu.
To je ta biodramska igra za strah. Ona može se raditi naravno i astralno, to nećemo sad da pričamo. To je neki viši nivo i viši kurs za neke druge priče. To će da pričamo vezano za... Kad budemo pričali uopšte o tome kako se osloboditi straha, onda će da pričamo o toj astralnoj biodramskoj igri. Sad nam to nije potrebno ovde. Ovde je bitna samo ta fizička, da kažem, biodramska igra. I rekao bih još par dve tehnike od psihološke koje mogu da vam koriste za psihološki rad na ozdravljenju ili iscijeljenju respiratornog sistema, a to je da malo pogledate kako radi vaš imunni sistem u toku te bolesti i da onda vidite koji je vaš stav u imunnom sistemu. Često ljudi kada ih napadne tako neka bolest, neki virus i bakterije, stvore neku ideju, naravno pogrešnu, da su te bakterije, ti virusi jači od njihovog imunog sistema. Kao toliko su jake te bakterije, ti virusi, da je njihov imun sistem kao tu bespomoćan, ne može ništa, mora što više lekova, vitamina, nešto ću ja sad tu da kljukam svoj imunni sistem da bi se on kao jadan tako nemoćan izborio sa tim svim napastima. Znači ako imate te ideje da je vaš imunni sistem slab, nefunkcionalan, da je nešto porušen, poremećen, da su ti virusi, bakterije jaki, mnogo su jači od vas, onda treba raditi taj psihološki rad na čišćenju tih ideja, mentalnih programa i emocije vezano za to. A to znači da pričate, legnete, kao smo rekli, i pričate kako to kao vaš imunni sistem je toliko loš, pa vi ne znate šta da radite sa tim svojim imunnim sistemom, pa te bakterije su toliko jake da vi ne možete ništa protiv njih, prosto vi nemate tu snagu imunnog sistema, vaš imunni sistem je, jer ste i stalno nešto umorni pod stresom, vaš imunitet je totalno opao, vi ste potpuno se izgubili. Ako imate te ideje, ako nemate te ideje, odlično, još bolje. A istina je sledeća, istina je da naš imunni sistem 1000 milijardi puta jači od svih tih bakterija i virusa, samo ga treba pustiti da radi normalno. Ne treba ga opterećivati negativnim mislima, negativnim emocijama, negativnim programima, negativnim energijama i on će ovako za sekund da se oslobodi toga svega, da je šamara i da ide se napravo. Tako da, ako imate negativne misli, emocije, energije vezano za imunni sistem, slobodno se udubite u sebe, nemoj da bežite od toga kao vi, mene kao super moj, a mislite da je loš, a kao mene, ne mislim ja ništa loše. Morate biti iskreni prema sebi, najpre, da priznate sebi, aha, dobro, stvarno to mislim loše, i da ako to mislite loše, da to loše i kažete, da to izbacite iz sebe, kad izbacite iz sebe, onda će i vaš imunni sistem biti bolji. I reći još jednu prostu tehniku koja je isto psihološka, a to je sledeće, da zapravo malo sedem, da se malo odmorimo. A to je sledeće, kada nekog napadne tako neka bolest, bilo koja, pogotovo se, da kažem, ne hronične bolesti, nego ta akutna upala, nešto kreće, neka neprijatnost. A prirodna reakcija u vama je da kao se vi nešto opirete tome, kao nećete vi sad da budete bolesni, to je neprijatno, loše se osjećate, nemoćni ste, slabi ste, a možda bude čak i opasno. I to su sve prirodne reakcije nekako da kao vi sad tu nešto negirate to, gurate od sebe, loše, nešto na loše i tako dalje. I sad tu ima dve, da kažem, nijanse toga. U principu treba imati borbeni stav prema bolesti, ali sad je ova mudrost sledeća ili veština mentalna, a je fleksibilnost, a to je da tu borbenost prema bolesti nemate iz negacije prema bolesti,
nego iz prihvatanja. Znači, prvo prihvatite to, aha, dobro, vidiš, aha, napala me neka bolest, virusi, bakterije, bronhitis, astma, aha, vidiš, sinusi, upala sinusom, dobro, prihvatite to i onda kao, e, dobro, prihvatio sam, ali sad ćemo da im pokažemo ko je tu gazda. Znači, ne ono iz negacije, jer ako negirate nešto, time ga jačate. To je ta neka, da kažem, veština, mentalna, da ako nešto negirate nesvesno, a to je više nesvesna reakcija da nešto ne prija u telo i sad to gurate, nećete da steže tu u plućima, nećete grudan, gori, vrelo, nos, curi, sve to nećete, e sad to nije da je svesno da vi to nećete, nego je to nesvesno i ta nesvesna negacija pojačava tu neprijatnost u telu. To morate da znate, to je jako bitno. A šta radite onda? Onda kažete, aha, dobro, prihvatam ja to sve i to curenje iz nosa i tu vrelinu grla i to stezanje, prihvatam, ali ću sad svesno da se protiv toga borim. Kako? Pa evo, upravo učimo kako. U novom kursu holističkog isciljivanja respiratornog sistema imate, znači, upravo poenta je tome da se osjećate moćno, da imate metode, tehnike, prvo rada na telu, očistite, što smo pričali sve ono, pa imate rada na energiji tela, tačke, ne znam, ovo ono, akupresura, masaže, pa imate rad na energiji auri i čakri, one vežbe za čakre, za auru, pa molitve, pa imate psihološki rad, iščistite to, pričate o tome, pa imate onaj astralno-astrološki rad, mantre i neke vizualizacije, pa imate onaj duhovni rad koji je na kraju, i sve vam je to neko oružje koje vi sad koristite protiv te bolesti, virusa i bakterija, ali kako? Znači, koristite ih tako da nemate odbojnost prema bolesti nesvesno, nego svesno se borite protiv toga. To je jako bitna, da kažem, dimenzija toga, jer nesvesna negacija, nesvesna odbojnost uvek neki način pojačava to negativno, a to je jedan mentalni mehanizam, prosto sad vam to ne objašnjam, to ide preko nekog duha Urana ili duha negacije uopšte, da negacijom nečeg negativnog u nama mi pojačamo tu negativnost. Nije to ono kao u Hegelovoj dijalektici da negacijom negacije dobijemo afirmaciju. Ovde je to malo drugačije. Tako da, psihološki rad je jako bitan, jer psiha, evo ponovno ćemo da ustanemo, znači psiha ima ono psi, zapravo, starogrčki je oznaka za Neptuna ili simbol Neptuna u astrologiji i on ima tu neku dubinu, ima tu nešto nesvesno, ta dubina, to je ta okeanska dubina, to nesvesno je nešto što mi ne možemo da dohvatimo, često ne znamo šta je sad to, jer prosto je van domašaja naše svesti. Ali upravo je poenta u tome, znači da kada vas zadesi tako neka neprijatnost koja zove bolest, da onda se malo osvestite, znači psihološki rad jeste rad sa nesvesnim, ali rad sa nesvesnim u cilju osvešćivanja. Znači osvestite šta je to sad tu, šta se dešava u vašem telu, ako možete. Ako ste svesni energija, možete da osvestite i svoje energije, pa da kažete, aha, vidi sada, isto psihološki rad. Znači, psihološki rad je isto ispovest o negativnim energijama. To je taj malo viši nivo. Kada osjetite, recimo, ako ste senzitivne energije, osjetite, recimo, ako vas imate upalu grla, da vam tu nešto ispred aure,
steže, kao da se steglo nešto onako, jer zašto? Što, jer je realno kad imate upravo grla, vaša aura ispred grla, tu u toj visini, ne samo čakra ta kšetra višude, nego i tamo ispred u auri, je zgusnuta energija. I sad vi to možda osetite, ako ste senzitivni, radili ste sa energijama, imate taj dar, da kažem, senzitivnosti, i onda možete tačno da osetite tu stezanje te energije, i onda opet legnete, to je taj psihološki rad, legnete i pričate, aha, kako osjećamo da nešto guši, steže, neka loša energija, i onda ako ste čak i malo razvijeni mentalno, možete otvoriti oči i da pogledate, kao da vidite tu kako izgleda ta sad ta zgusnuta, teška, loša energija i da pričate šta vidite, znači vidim to i to i tako dalje. I tu ima jedna jako lepa tehnika. Koju ću sad da vas isto da vas naučim. To su kao neka ta četiri pitanja. I ono jako lepo funkcioniše, recimo, ako imate neku neprijatnost bilo u grudima, u grlu i nosu, zatvorite oči, posmatrate i onda pitate sebe znači, kažete sebi, posmatrate tu neprijatnost, recimo u grlu ili u plućima, i reci mi koje je veličine ta neprijatnost. I sad recimo imate u grlu tako nešto neprijatnost i sad to je sad recimo uliko i kažete aha, pa to je oko 20 cm. Dobro. Onda ti kažeš hvala samom sebi, onda kažeš dobro. A reci mi kog je oblika ta neprijatnost. Ti, ili kažeš još bolje ako pogledaj tu neprijatnost i reci mi, znači ti sve samo sebi pričaš, kog je oblika ta neprijatnost, opet zatvoriš oči i kažeš pa ta neprijatnost je tako neki kružni oblik. Ti kažeš hvala, a reci mi, pogledaš jednom tu neprijatnost, reci mi koje boje ta neprijatnost. Sad ti mora da vidiš koja je to boja. I onda gledaš, sad ti vidiš tu, ne, kažeš pa neka tamno siva. To se obično ne vidi baš tako jasno te boje, više se vide te veličine, oblici. I onda kažeš dobro, hvala, a reci mi, pogledaj još jednom, reci mi koji je intenziteta ta neprijatnost. Ti kažeš na skali od 1 do 10. Ti kažeš pa negde oko 7. Kažeš hvala. I iz početka teraš sve, znači opet koje je veličine, kog je oblika, koje boje, kog intenziteta. I vidjet ćete čaroliju, a to je da ako ste imali prvo veliku, smanjuje se, ako ste imali intenzitet 7, dođe na kraju 3. Nevjerovatna tehnika, ali funkcioniše, nepogrešivo. Znači, slobodno radite tu, svaka neprijatnost u telu može da se posmatra, unutrašnjim okom naravno, i da se priča šta se to vidi, i da se tako ta neprijatnost smanjuje, da li će vrlo se skroz poništi, zavisi od drugih stvari, ali sigurno se smanji. To je isto psihološka tehnika, jako je korisna. I ja to primenjujem, često učim druge ljude tome. I svi kažu, vidi kako, šta je sad ovo? Pa reko, vidiš to. Čarovnjaci su smislili nešto psihološko. Tako da, možete raditi to, a možete prosto da imate, da kažem, ispovest o negativnim stanjima energije. Osjećate lošu energiju ili osjećate u auri nešto loše, kažeš, uf, kako mi teška aura, nešto mi neprijatno, baš onako osjećam neko stezanje ili osjećam, ili probate da definišete šta je to neprijatno, to je aura. I tako to čistite. Znači, psihologija ili psihoanalize ili psihoterapija ili clearing je univerzalna tehnika koja može se primenjuje na sve što je negativno u vama, a princip je jednostavni. Princip je prosto to da sve što je negativno u vama, a vi to osetite, prepoznate svojom svešću i iskažete to ili naglasili u sebi, biva pročišćeno. Znači, to je ono što je
univerzni princip svake ispovesti i u crkvi, gledajte, ako sveštenika se ispovedate, time što kažete ono što ste grešili i što je on to čuo, vi ste se očistili i da on je očitao onu molitvu posle toga. Bog je to čuo, Bog je ta najveća molitva, kroz milost i opraštanje. Tako da, ako primenjujete ove metode, redovno u toku te bolesti koja traje, ne znam, nedelju dana, dve nedelje, svaki dan radite pomalo to čišćenje svoje psihije, tih osjećaja u telu, osjećaja emocija od toj bolesti, kao reakcija na tu bolest, mentalnih procesa, šta sad vi mislite o tome, i to morate da uhvatite, koje misli imate negativno o toj bolesti, a u, kako je opasno, pa sad, i tako dalje. To ćemo da učimo isto koji radi ovaj video vezan za kako se osloboditi straha, te tehnike mentalnog čišćenja ili čišćenja od negativnih misli o opasnostima, odnosno ono što izaziva strah. Ali princip znači taj da vi morate da imate afirmativan stav prema svojim negativnim stanjima tela, psihe, emocije, energije, u smislu da je to materijal za čišćenje. Znači, svako od nas ima, niko nije svetac, osim nekih posebnih, koje nećemo pričamo sada. Svi smo mi, znači, puni dobrih i loših i misli, i energija, i emocija, i predstava, i svega. E sad, ono što je u nama pozitivno, dobro, to možda da čuvamo i da negujemo i da razvijamo, i na neki način dajemo i drugima. A ono što je negativno u nama, treba da prepoznajemo kao negativno, bilo je to negativna misao, negativna energija, negativna emocija, negativna predstava, negativan duh, neki koji nas spopada. Sve to negativno mi trebamo da naučimo da nekako prihvatimo kao materijal za čišćenje. Prosto, kao što svako od nas ima tu neku ličnu telesnu higijenu, kupa se jednom, dva puta dnevno, čisti svoje telo, pere zube isto 20 puta dnevno, isto higijena. Znači, ovo je neka, da kažem, psihološka higijena, energetska higijena, da čistimo svoje mentalno energetsko polje, svoje telo, svoje emocije. Znači, prihvatimo to, da imamo nešto negativno, i samo legnemo i kažemo, aj sad imamo šta sad imam tu negativno u svom telu, pa gledam svoje telo, ovde mi nešto žiga, kao, ovde mi nešto steže, pričam o tome, pa onda čekaj da vidim svoje emocije o tome, aha, joj što me ovo uplašilo, kako se plašim ovoga, pa pričate o tome, pa sad ne znam, i vidio, osjećam tu neku energiju, kako mi je neka tamna energija tu stoji u auri oko grla, pa pričate o tome, naglasili u sebi i onda danas tako, sutra tako, prekosutra tako, sa 3-4 dana bolest slabi, nema taj, da kažem, naboj tih emotivnih energija koje hrane tu bolest i ona će da popušta, prosto nema gde da se razvija. Kad nema gorivo, ako vi, da kažem, pustite raketu da leti bez goriva, ona će da padne posle neko vreme, nema šta da je hrani, da ide gore dalje. Znači, tako i bolest, ako ne hranite dalje svojim negativnim mislima, energijama, emocijama i ostalim psihičkim stanjima, ta bolest će da polako da splasne i da vas ostaje na miru. Eto, ne da šta bih još rekao, ali da to niste znali ranije, mogu samo da vas pozdravim i da vam poželim dobro zdravlje.